Negdje sam pročitao da ne voliš baš brendove, ali imaš omiljene tri. To su Durex Gillette i Orbit. i u ovom vrstnom redu. Da. Ja sam mislio baš da obratimo to, pa nego prvo trebaš da se obriješ, onda trebaš da imaš dobar zadah, a onda još ljubav i Pa kondom. ima, ali možeš pomiješati, nije bitno, samo da ih iskoristiš. Ali prvo, Orbit bi možda prvo bio prvi, pa onda dalje kako god. Kako žena voli, meni je tako svejedno. Kad se inače ne volim puno brijati. Mislim da... Ovo se sad za vas brio, ne znam ni ja zašto. Kad, 2-3 dana? Ne, meni ti brada užasno, ja ti se obrijem prije 5 minuta i onda mi se... Super. U svom stand-upu imaš mnogo štosova o kako se ponašaju žene i kako se ponašaju muškarci. Gdje si to naučio? Iz televizije ili si baš vjeran dečko koji treba da ide svugdje sa svojim devojkama u shopping i to? Pa, znaš što, stand-up je forma u kojoj ti jako puno osobnog iskustva ima. Nešto od svojih prijatelja pokupiš, nešto sa televizije, nešto prokomentira, ali recimo ovako da od mene da dosta je osobnog iskustva, nekih 80%. Evo, mislim baš idem na ove cipelice, to mi je baš se sviđalo na prošlom stand-upu da... Ne, to je 100%. Mislim, to smo doživljeli svi muškarci, da. To je 100% osobno iskustvo, to sa štiklama i sve. Pa super je, stand-up je super. Ti odeš pred ljude i govoriš o svojim problemima i oni ti plate za to.